Mladi pevač Stefan Koković konačno je predstavio svoj debitanski singl pod nazivom Panika. Vidno raspoložen i uvek nasmijen, nije kriv uzbuđenje zbog svoje prve pesme. Ovo je pesma koja je radila moja draga prijateljica Ana Štajdohar. Ona je radila muziku i tekst, aranžman su radili Nikola Demonja i Mario Milivojević. Tako da u njihovom je maniru, pop je vrlo je koketan tekst što se meni dopada i Ana i ja se družimo 100 godina, tako da ona tačno znala otprilike šta treba da napiše da bi odgovaralo meni mom karakteru. A spot je zanimljiv. Zanimljiv je zato što bavim se tim poslom i onda smo nekako zajedno radili na tome konstantno kao tim. Vrlo je urban, kadrovi se brzo smenjuju, ima dosta onako pokrivalice i nekih momenata plesa u klubu, zatim neki spaček koji je fenomenalno natufne i gde smo se kroz grad vozili, ja sam bio onako kao iznad, iz krova virio i džuskao, to je bilo fenomenalno, bili smo atrakcija. Među brojnim kolegama i novinarima koji su se okupili kako bi podržali ovog mladog i harizmatičnog pevača, nismo zatekli pevačicu Eminu Jahović. Emina nije mogla dođe pošto nije u Beogradu, ali to je njen menadžer i to je moj dragi prijatelj Aleksa. Ako se sećate moje audicije, ona je prokomentarisala kada ćeš da me slikaš. I najčešće pitanje novinara je to, kada ćeš ti da fotografiš Eminu? I dosta smo se skoncentrisali na to. I kako smo pričali o nekoj saradnji, ja sam rekao, dobro Emina, kada ćemo mi da fotografišemo, da napravimo neke tvoje fotografije za moju izložbu, tako kad bude sledeća izložba, ja se nadam da će ona biti jedan od aktera. A što se tiče mog sledećeg singla na kom takođe radim, eto, možda će potpisati ga baš Emina Jahović. Iako su mnogi očekivali da će upravo Emina potpisati njegov prvi singl ispod pesme Panika, kao autori potpisuju se šarmantni par Ana Štajdohar i Nikola Demonja. Mislim, kad se pojavila potreba, ovo što je kad je Stefan rekao da želi da snima pesmu, ja je rekao, ajde, sačekaj da smislim nešto pa ću ti javiti. I desila se ovako pesma. Imala sam svakako njega u vidu kad sam pravila i melodiju i tekst. Nekako sam ja doživjela da bi on trebalo otprilike tako da zvuči i eto, desila se pesma Panik. Mario i Nikola su radili aranžman. Da, radili smo zajedno. Da, delimo odgovornost, ako pesma prođe super kao što mislimo da hoće, onda delimo i kredite. Ako ne bude dobra, onda snosimo mi odgovornost. Budimo superstar, slikaću te celu noć i dan, znam da osjećaš isto što i ja. Zato nas oboje hvata panika. Stefanu smo poželjeli puno sreće i ostavili ga da uživa u onome na čemu je dugo radio. Zato nas oboje hvata panika.